Predložite da jedete i tako se onda ostavite. Da li se stidite vaših porodica, telegledalaca? Jeva čeka večeras da ustanem da kažem. Ovo više nije normalno. Da svi ostavljate ovde, to se ne može oprati više. Pa ja ne. Ja stvarno se... Gde ste vi rasli? Prije, ko će vas oženiti, pa mene je sramota. Prije i posle upotrebe. Znam, sad ćete reći, ja sam došao u reality i sad došao da radim. Ne, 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 ko će pratiti za vama? Milane, ja uvijek kad uzmem to opere. Šest meseci, dve osobe peru sudove. Ja moram piškiti. Ja priznajem da operem samo ono... Došli ste samo da se jebete i da pričate o seksu i o kurcu, o prevarama. A brate, nema nama da se obraćaš samo, to reci za stolom svima, brate. Pa za stolom pričam svima, kako vas nije sramota više? I ne obraćaj se samo ženama. Sve je trulo, ljudi, ovo nije normalno. Ne obraćaj se samo ženama za to. Ženama, samo isključivo. Što samo isključivo? Kako vas nije sramota? Što samo isključivo ženama? Pa kako žena dođe i ostavi ovde rižu i ode? Skuva rižu. Samo žena to radi. Pa kako? A dobro, ajde reci ko? Ja ću navesti pet muškaraca koji za sobom ovde peru, a ne mogu pet žena. Dobro, onda reci ko je to ostavio rižu? To je pravo. Kako, šta si sad zapela za rižu? Pa ne, ti kažeš što žena ostavlja rižu. Evo čisto, jedan sud nema čisto. Da li je moguće? Samo da potopite. Ja sam u slobodu, to zato što vi ste Miću nešto, pa sam ja u slobodu kad sam kuvala kafu.